Ajde probamo i drugo, a? Ajde. Nikad ništa lepše nisam doživeo. Da večeras proglasimo i uručimo zaslužno priznanje glumcu večeri. Zadovoljstvo mi je da kažem da je to večeras Jelica Đulić. Dugo sam u amaterizmu, nekih 40 godina i naravno onda je bilo puno i nagrada. Ali ova nagrada večeras, ona je najveća, ona je najlepša. Ona je nešto što je deo mene, deo moje kuće, deo moje porodice. To je nagrada moga Zorana koji je ovu predstavu režirao. Ja sam srećna, ja sam radosna jer znam da bi i on bio radostan i srećan. Jer smo večeras igrali, mislim, kao nikad, a možda nećemo više tako ni odigrati je. Bilo bi dobro da je odigramo, ali mislim da nećemo. Večeras, sve ovo vreme, mi smo samo mislili na Zorana, pa je možda zato ova predstava ovako i bila dobra.